Evo, govorio gospodin Prle, ja sam čula da je on veliki zvezdaš. A ja sam partizanovac. Pa... Da ne znam ono što znam, ja bih vam možda rekla da mi ne treba da stojimo ovde zajedno, jer srpski je da se lepo podelimo kao ljudi odmah na vreme. Ja sam čula da gospodin Prle simpatiše Demokratsku stranku, a ja Dveri. Da ne znam ono što znam, ja bih vam rekla da je to što mi ovde stojimo zajedno neka zavera, iluminata, masona, možda ove zle opozicije koju finansira Soroš, Hašim Tači, nakon kafe sa Vučićem, naravno. Ali pošto znam ono što znam, ja vam ništa od toga neću reći. A ja znam da građani ove zemlje nisu zaslužili da ih u Skupštini predstavljaju Rističević i Martinović. Zaslužili smo bolje od toga. Ja znam da one žene iz Brusa nisu zaslužile da ih ponižavaju i teraju da dolaze na skup podrške jednom nasilniku i manijaku. Zaslužile su bolje od toga. Ja znam da Stanika Gligorijević nije zaslužila da njena smrt ostane nekažnjena. Kao ni Omer Mehić, kao ni Oliver Ivanović. Zaslužili su bolje od toga. I na kraju, znam da je jedino dobro što je Aleksandar Vučić uradio za ovih 7 godina to što nas je naterao da se upoznamo i da stanemo zajedno u odbranu slobode, demokratije i normalnog života u ovoj zemlji. I jedino na tome mu hvala. Za sve ostalo ima mesto gde će odgovarati. A zajedno smo do sad uradili mnogo toga. Probudili smo Srbiju, malo li je. Naterali smo RTS da nas čuje. Naterali smo Jutku da podnese ostavku. I zajedno ćemo, kao i sve to do sada, zajedno ćemo 13. aprila otići u Beograd i poručiti im dosta je. Dosta je! I ja im kažem, dosta je, jer neću da ostavim ovu zemlju tim lošim đacima i kupcima diploma. Neću da ostavim ovu zemlju onima koji nas ubeđuju da ne jedu i ne spavaju za našu budućnost, a jedinu budućnost koju mladi ljudi vide je van ove zemlje, nažalost. Neću da im ostavim. I kažem, dosta je, jer ovo je i naša zemlja, a ne samo njihova. Živeli.